kad bi znali ovi golovi da pričaju. Šta bi rekli? Ja sam dosta bio omiljen kod publike. Nije čudo, jer obično su navani igrači omiljeniji nego odvameni. A bio sam i golgeter. A vi znate, svrha igre u futbalu je gol. Sada imam divno osjećanje i malo uzbudljiv sam posle toliko vremena da sam ovdje na stadionu. Da volim crno-bele. Vraćam uspomene, one divne uspomene koje sam doživeo ovdje, divne događaje. Ovdje sam postao golgeter i Jugoslavije, golgeter. Najbolji sam golgeter svih vremena Partizana. Sada vam kažem, da mi nisu poništili onaj gol protiv Sparte, ja bih bio golgeter Evrope. Ali to je sve vezano za ovaj stadion, za ovaj teren koji mi je toliko drag. I divno se osjećam sad ponovo kad sam ovdje. Rekli ste mi da golovi mogu da pričaju, šta bi sve ispričali? Da. Pa, šta da kažem. Hoćemo polako. Gol je, svrha igre u fudbalu je gol. I po tome sam prepoznatljiv i kod navijača i kroz medije. A ja lično sam osjećam to najviše, jer sam bio željan golova. Bio sam, da ne kažem, gladan golova. I uživao sam u igri. Voleo sam da igram. Nismo onda gledali ni premije, ni jednostavno fudbala mi je bila, kako da kažem, jedno pravo zadovoljstvo. Puno sam vremena proveo igrajući fudbal. Satisfakcija su uvek bili najviše navijači i aplauz koji je dolazio sa juga, naravno, i sa ostalih tribina istoka i zapada. Mi ćemo malo ka jugu. Tamo je to najveća satisfakcija? Aplauz i naravno golovi. Ja, divan osjećaj. Šta reći? Gospodine moj, ajde se vratimo u to 66. Prva utakmica u Pragu. S kakvim očekivanjima ste otišli tada vaše generacije? Pa, vidite, mi u Pragu smo i vodili 1-0, dao sam taj gol i nekim sticajem, nesretni okolnosti smo izgubili. Bio je neki jedanesterac, bilo je kikseva, jednostavno se dogodilo to što se dogodilo. Ali smo bili stvarno, da ne kažem optimisti, ali smo verovali u čuda, a u fudbalu se čuda dešavaju. Mi smo u Beogradu ušli u igru kao da je da svi smo bili željni, goreli smo, živjeli smo zajedno. Atmosfera bila divna, stadion pun, krcat. Na vreme dali gol i faktor sreće smo imali da smo na vreme dali prva 2-3 gola. Odnosno vi 3. Pa ja sam asistirao na prva 3 gola i dao sam poslije toga 3 gola, što nažalost najljepši je poništen. Ponovo Sparta, ali ovi momci? Pa ja bi bio zadovoljan i sa nerešenom. To sam izjavio i pre susreta u Pragu. Eto, mi smo dobili. Ali moram da kažem da neće nam biti lako. To je jako nezgodan rezultat. I koji može da zavarava. I apelujem da mora Partizan, ako ništa kao u Pragu ili više, da pruži da bi došao do povoljnog rezultata. Sparta je čak i odmarala. Imali su nepovoljne vremenske uslove, pao je sneg.
tako da su malo odmorniji nego mi. Jel mislite da će drugačije igrati ovu utakmicu? Pa oni će da igraju normalno rasterećenije, jer oni su, tako reći, izgubili u Pragu to. Oni će ovde da igraju rasterećeno, možda je to i neka prednost za njih, ali moramo odigrati i pametno i kvalitetno. Prilaz igri mora da bude krajnje profesionalan, odgovoran. Jednostavno da zaborave taj rezultat u Pragu i da igraju tako kao da je ovo jedina utakmica. Rekli ste i malo pre da ste bili miljenik publike, miljenik navijača. Važno je da navijači podrže ne samo sada u četvrtak, već i do kraja sezone Parni Valo. A jeste, da jako važan moment i to da imamo navijače uz nas, da se napravi jedna divna atmosfera, a u što ne sumnjam da će da bude, mislim da će da bude možda ne onako krcat stadion kao kad smo mi igrali, ali bit će dovoljno publike, jer ovo je jedna važna, jako važna utakmica i za Spartu i za Partizan. Ako sada naši gledalci čuju neki šum, to je zato što se sređuje ovde trava. Da, pa teren je, koliko vidim, idealan. Vreme će da bude već godišnja doba, već smo u proleću. Biće svi uslovi za jednu dobru utakmicu. Tunel je iza nas, izlazilo se, ja mislim... Da, tu. Da. Tu smo, jest. Jest. Ovde su ulazili, ali tako? Ja mislim da nije onda, kad smo igrali, nije bio ovde. Nije bio. Ovde smo izlazili, ovde. Tu. Jel se vraćaju sada uspomene? Da, tu smo bili. Tu, ovaj tunel nije bio onda. Taj gol koji je poništen, zbog kog niste gol Getter Evrope, postoji i ostao je žal. Da, kako da ne. Po tome sam najviše ostao u sećanju kod navijača, po tom golu. Zato mi je i žao, ali šta reći. Teo bi još dodati da fudbal je takva igra, interesantna, da ne mora da pobedi uvek bolji. Znate, sticajem neke okolnosti, moguće su svi rezultati, pogotovo na ovako neizvesnim utakmicama. I kažem, ja se malo pribojavam ove utakmice protiv Sparte, nadam se da će Partizan to da odigra kvalitetno. Ali imat ćemo dobru podršku iz centralne lože, nadamo se da ćete vi doći, tu je gospodin Ćurković, gospodin Šoškić, nažalost neće biti sa nama, jedna sjajna generacija legende. Ajde, nadam se najboljem, jel? Šta reći, navijačom. I koja je za kraj ovo vaša poruka navijačima i crno-belima za četvrtak? Pa svakako da apelujem da navijači u velikom broju dođu, jel? Da podrže ekipu, jer znam kao igrač, kad ima domaći teren, da je to, da ne kažem 12 igrač, ali veliki je to podstrek. Posreg za dobru igru, za zalaganje. A našim go-getterima? Pa, sa srećom. Kažem, treba će nam i puno sreće na toj utakmici. Hvala po. Molim. Ponosno kažem svima, volim to slavno ime i divim se samo njima.